Wow, Kim, pa ti imaš ogromnog gumenog medveda. Kako ćeš sve to sama da pojedeš? Melissa ima srednje gumenog medu, cool. A ko je dobio najmanje? O, Nate, nemaš sreće, jadan. Dobro, vreme je da probate. Nate počinje. Hej, devojke, prestanite da buljite i da se smete. Ali za to ja ću prvi da probam. O, da. To je jako ukusno. Znao sam. Baš sam brzo sve pojeo. Jede mi se još. Melissa, daj meni malo svog mede. Bare malo. Kako da ne? Nate, to je samo za mene. Skloni ruke. Dakle, ja želim da ga isečem na male komadiće. Sad ću to brzo uraditi. Aha, tako je. A sada ovako. Super, sad će mi biti mnogo udobnije da ga jedem. Vreme je da probam. Pogledajte kako se zabavno trese. Nate, bio si u pravu. To je jako ukusno. Ne mogu više da gledam to. Hej, Nate, kakav je to bezobrazluk? Zar sam ti dozvolila? Ne može? Imam viljušku. Ukrašću malo žele od Melise sa dugačkom viljuškom. Da, uspeo sam. Nate, sve sam videla. Ponavljam ti još jednom, to je moje. Zaboravio sam da je Kim dobila najvećih medu. Hej, Nate, ostavi me na miru, to je moj žele. Šta radiš? Sad ćeš da slomiš mog medu, prestani! Daj mi medu, moram da probam! Daj mi! O ne, njegova glava! Daj mi još, nemoj biti cicija! Oho, Nate uopšte ne želi da odustane, njemu treba više i više. A vi ste rasturili celog medveda, a Kim nije probala ni pače. Sad ću to uraditi. O, da, to je jako ukusno. Dobro, prijatelji, navalite. Hvala. Ne mogu da verujem svojim očima. To je ogroman čokoladni automobil, a unutra su M&M's bombone. Nate, tebi se baš posrećilo. Kim ima srednji auto i unutra su također M&M's bombone. A šta je kod Melise? O, kakav mali auto. Pa šta? Ali on je svejedno cool, jel da? Hej, zašto se smijete? Da, mali je, ali dobar. Ne brini, autiću, nemoj da se ljutiš. Ups, sve ruke su mi sad u čokoladi. Baš se brzo istopio, ali čokolada je jako ukusna. Oduševljena sam, to je jako ukusno. Njam, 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 njam. Eto, ja sam sve pojela. Ko je sljedeći? Hej, Nate, skloni ruke, sad je moj red. Mogu sama da pojedem svoj auto. Za početak ću da probam čokoladne bombone. Da, prelepe su. A sada autić. O da, čokolada je jako ukusna. Znate, došla mi ideja. Sad ću slomiti ovaj auto. Uspela sam. Baš sam jaka. Dakle, nastavit ću da jedem. O, divno. Ja sam bukvalno oduševljena. I posljednji točak. Devojke, sada ja. Pogledajte moj auto. On je tako veliki. Hej, stani, Kim, skloni se. Hej, šta se tamo dešava? Melissa, ti si ukrala vrata mog auta i jedeš ih. To nije fair, vrati mi. Zar nećeš da deliš sa prijateljima? Ne, ja ne želim da delim. Sam ću se pojesti. Hej, gdje je krenuo moj auto? Devojke, to je ipak auto Nate-a. Ups, i on ga je upravo slomio. Nije loše pače, sviđa mi se. Nikad za jedan put nisam jeo toliko čokolade. Baš mi se sviđa. A sada mogu jesti i čokoladu i bombone odjednom. Cool. O, da. Kim, vidi kakvu ja čokoladu imam. Vrlo je ukusna. A ti nemaš takvu. Melissa, i ti pogledaj. To je samo moja čokolada. Da, preukusna.
baš si bezobrazan. Pa šta, ali barem imam čokoladu. Hej, niko je ne dirajte, to je sve moje. Kakva je cicija? O, kakva mala porcija čokoladnih rezanaca. A šta je kod ostalih? Kim ima srednju porciju? Cool. A Nateu se opet najviše posrećilo. Ogromna porcija čokoladnih rezanaca. Nevjerovatno. Dakle, ja počinjem. Imam malecnu porciju. A dakle, koristit ću male štapiće. Sad ću da probam. Jedva čekam. O, da. Kako je ukusno. Je li ostalo još? Ne? Onda sam završila. Ko je sljedeći? Hej, šta ovo smeće radi pored moje hrane? Dakle, sad je moj red. Vreme je da probam svoje čokoladne nudle. Ja imam srednje štapiće i ješću sa njima. O, da. Melisa je bila u pravu. To je zaista mnogo ukusno. Nate, nemoj ni misliti, jedi svoje rezance. O, da, upravo si. A šta je ovo? Liči na Maltesers. O, da. To je on. Obožavam ove bombone. Prelepo. I jede mi se još. Baš sam srećan što sam dobio najveću porciju. Hej, Kim, ne smeš jesti moje rezance. Isto kao ni ja tvoje. Skloni ruke. A štapić ostavi. Sad ću da probam da skrabim što više. Šta se dešava? Ne, sad ću da padnem. Jao, ogromna kanta je pala na Natea. Nate, kako si? Valjda sam živ. Odlično. Samo si sav u čokoladnim rezancima? Ma daj, nemoj da se ljutiš, to je zabavno. Ogo, ne mogu da verujem. Ogroman Oreo kolač. Ovo je prava veličina. A šta je kod ostalih? Nate ima srednju veličinu. A Kim je dobila najmanji kolač. To je baš tužno. Nemojte da se smete, ljudi. Svakom se to moglo desiti. Kim, ti počinješ. Dobro, ja imam mleko. Umočit ću Oreo mleko i probati. O, da. Ješću pomalo da produžim užitak. To je prelepo. Kim, možeš li malo brže? Hajde, ne mogu da te čekam. Daj mi mleko, treba će mi. Smislio sam nešto. Da. Sipat ću mleko na hladnu dasku. Zatim stavite odozgo Oreo. I izmrviti ga. Tako je. Da. Hoću da napravim sladoled sa Oreo. To je odlična ideja, jel da? To je to. Ostalo je uviti to sve. Uspeo sam. Svaka mi čast. Jedva čekam da probam. Baš me zanima kakav je ukus ispao. Uzet ću kašiku. Hej, Melisa! Skloni se, to je moje. O, da. To je najlepši sladoled na svijetu. Kako hladno, ali sviđa mi se. Ne mogu da se zaustavim. Opet mi je postalo hladno. Sad ću da se smrznem u pomoć. Nate se pretvorio u ledenicu. To je tako smešno. O, sad je moj red. Sad ću podići keks. Ne ide mi. Jel se zalepio? Zašto je to tako teško? Dobro, onda drži moj udarac. Kija! Da, uspela sam. A vreme je da probam. Wow! Kako ukusno! Neverovatno! Bolje mi je. Melisa će sigurno biti srećna da podeli sa mnom. Šta? Nate, ti si uzeo Oreo od Melise? Daj meni da zagrizem. Ja sam tako gladna. O, da. Jako ukusno. Baš mi se sviđa. Ali to je bio moj deo. Dobro, ja ću ukrasti još jedan. Gotovo, Melisa me otkrila i više ne. Vidite šta ima? Malo čokoladno srce. Hajde da ga razbijemo i pogledamo šta je unutra. Razbit ću ga malim čekićem i... Wow!
filo pistaća? O, da! To izgleda prelepo. Sad ću probati. Ovo je jako ukusno. Oduševljena sam. Dakle, sad ja. Ne, stani. Sad je Carrie. Da, ja sam sladeća. Imam srce srednje veličine. Sad ću ga istopiti vrućim mlekom. Da vidimo šta je unutra. Već vidim. Unutra su jagode. Neverovatno. A čokolada i jagode su odlična kombinacija. Jedva čekam da probam. Wow. To je još ukusnije nego što sam mislila. Ja sam u raju. Ne mogu da se zaustavim. Želim još. Poješću odmah sve. Prelepo. Ostala je posljednja jagodica. Gotovo. Nate, a šta ti radiš? Ja hoću da razbijem svoje ogromno čokoladno srce. Wow, neverovatno. Unutra je gomila Skittles bombona. To su moje omiljene bombone. Odmah ću sve pojesti uz pomoć ogromnih slamčica. Ljubičasta slamka za ljubičaste bombone. Crvena za crvene. Da, sve logično. Ovo je tako ukusno da mi je teško da prestanem. Nate, ja sam tvoja najbolja drugarica. Hoćeš mi dati malo? Dobro, mogu ti dati slamku. Hvala, Nate. Nate, hoćeš li meni dati? Dobro, uzmi ti jednu. Da. Sad ću probati zelene bombone. Njam. A ja već jedem naranđaste. Ostale su posljednje. To je bilo zabavno. Bacite kocku. Ne verujem svojim očima. Ovo je ogromno pakovanje pomfrita. Ja imam srednje pakovanje. A ja imam malecno pakovanje pomfrita. Baš je slatko. Šta? Znači ja imam najmanje od svih? Pa dobro, onda ću početi. Imam čak i mali kečap, pogledajte. Sad ću ga probati. Ukusno. Dakle, umačam krompiriću sos. I uživam. To je divno. Dakle, ovo je bilo previše lako. Sve sam pojela. Hajde sad i... Hej, ne bacaj smeće u mene. Ne ljuti se, Nate. Hajde uzmi ovo. Kečap. Da, to mi treba. Baš je ukusan. Kakvi su krompirići? Odlični su. A sad ću probati sve zajedno. Sipat ću što više kečapa, tako je. I probat ću. Da, to je odlična kombinacija. Gledajte, imam krompirske očnjake. Jill, šta radiš? Pokušavam da okrenem pakovanje. Sve se prosulo. Ali nema veze. Pogledajte koliko imam pomfrita. Neverovatno. To je jako ukusno. I hvatam. Da, super. Društvo, ja sam tek počela. Poješću sve do kraja, ne sumnjajte. A ostali pomfrit ću preliti kečapom. Šta? Ali gdje je kečap? Nate, pomozi mi. Smiri se, sad ću sve uraditi. Uzimam poslužavnik, daju vama pomfrit. Čekaj, moram da se pripremim. Dakle, vadim kečap. A sad ću politi tvoj pomfrit kečapom. Dakle, treba ti mnogo kečapa da bi sigurno bilo ukusno. Tako da neću štedeti, sipat ću što više. Nate, šta radiš? Prestani! Ne! To je već previše. Ups, izgleda da sam preterao. Pa, uglavnom prijatno. Kečap mi je čak i u nosu. Posluži se. Coca-Cola, super! To ja volim. Oho! Ja imam veliku flašu kole. Nikad nisam toliko pio. A ja opet nisam imala sreće. Dobila sam malu flašu kole. Sad ću probati. Eto, popila sam sve odjednom.
Dakle, ko je sljedeći? Hajde, Jill, ti imaš srednju flašu. Da, to je istina. Dakle, sad ću otvoriti i probati. Miriše ukusno. A ukus je još bolji. Došla mi je ideja kako da poboljšam kolu. Uzimam med i sipam ga u flašu. Tako je. Super. A sada treba potresti. Odlično. A zatim zamrznuti. Za to ću koristiti Mentos. Gledajte, od njega dobijam ledeni dah. Baš ono što mi treba. Ohladit ću flašu. A sada da vidimo da li je žele gotov. Da! Super! Medeni žele sa ukusom kole. Šta može biti bolje? Prelepo! O, da! To je bila genijalna ideja. Oduševljena sam. Nisam ni primetila kako sam sve pojela. Ups, ruke su mi se zalepile za flašu. Pazi malo! Jao, sad se flaša zalepila za moju ruku. Šta da radim? Uspelo je. Dakle, sad je red na mene da probam kolu. Uradit ću to uz pomoć slamčice. Obožavam kolu. Devojke, čak i ja sebi zavidim. Toliko kole samo za mene. Daj nama malo i mi hoćemo. Ne može. Neće da deli sa nama. Pa dobro, smislila sam pran za njega. Sipat ću malo Mentosa u Nateovu flašu. Carrie, spremi se, sad će biti fontana. O ne! Koliko kole! Kako da zaustavim to? Šta se desilo? Sad sam sav mokar. Kakav užas. Da, prank je uspeo. Sada možemo da se igramo. O da, to je zabavno. Kakvo malo pakovanje Pringles. Mrva. Wow, konačno imam ogromno pakovanje čokoladnog Pringlesa. Nate, jadan. Hajde, ti počinješ. Vrlo rado. Sad ću probati. Nikad nisam video tako mali čips. Mogu pojesti sve odjednom. Ovako. Ukusno. Hoću još. Na dnu je ostalo još malo. Moram dohvatiti. Jao, prst mi se zaglavio. O ne. Ajoj, Nate, samo ti to možeš. Daj da ti pomognem. Vučem, eto, uspelo. I prst je na mestu. Hajde, sad je moj red. Otvaram. Kakav miris? Da vidimo. Wow, koliko čipsa. Nikad nisam jela čokoladni Pringles, ali ne sumnjam da će mi se svidjeti. Da, znala sam. To je prelepo. Poješću sve do kraja. Još malo. Kako hrskavo. Što? Nisam ni primetila kako sam se pojela. To je bilo super. Carrie, sada ti. Da, konačno. Ja obožavam čips, posebno čokoladni. Hoću da ga što pre probam. Kako su ogromni ovi komadi. Sviđa mi se. Pojela sam jedan i odmah hoću drugi. Izvadit ću odmah nekoliko. Tako je. Prijatelji, šta je sa vama? Kao da su pod hipnozom. Dobro. Daću vam jedan. Hvala. Ovo su najkiselije bombone na planeti. Plašim se. A ja imam ogromno pakovanje. Kako da pojedem sve ovo? A ja imam srednje pakovanje. I ja neću biti prva. Ni ja. Jao, dobro. Ja ću početi. Sad ću sipati usta sve odjednom. Gotovo. Ups. Devojke, o ne, loše mi je. Sve mi je utrnulo unutra. Ustima je tako kiselo. Ja sam se predomislila da probam. Da, ni ja neću više. Ja da ne.